Здраво, другари, хочете да се играте? Я ви не, али не, хайде да се играмо. Я ми не, али не, дойдите да се играмо. Zdravo, Jamine. Zdravo, Muhammede. Izgledaš mi tužno. Da li ti se desilo nešto ružno? Nije. Nego mi se u školu ne ide baš danas. Koli je tu školu izmislio za nas? Šta je bilo? Šta to govoriš? Prije neki dan si rekao da školu mnogo voliš. U pravu si. To je bilo prije, ali sada više nije. Pričao si da je u školi društvo najbolje i da se na odmor igrate do milije volje. Ostajem pri stavu tom, radujem se svakom drugu svom. Pa šta te onda muči? U školi se puno uči. Uči taj i nauči. Znanje nam treba kao kora hljeba. Nešto mi tu u redu nije, za učenje se nisi žalio prije. Zdravo, drugari, o čemu ste se to raspričali? Meni se baš spava, ali i boli me glava. Dugo sam igrice na telefonu igrao i nisam se naspavao. Pričamo o školi, ja mi kaže da je ne voli. Dugo sam igrice na telefonu igrao, jutro sam se teško probudio, ni pjesmicu nisam naučio. E, sada mi je sve jasno, zašto si legao tako kasno? Onda ti je škola kriva, a ona te je da čitaš i pišeš naučila. Zdravo, drugari mili, da li ste pjesmicu naučili? Ja jesam, priznam. Ako nije, neću da odajem. To sam ja. Nije mi se učila. Sigurno si na telefonu bio. Da li sam pogodio? Slušajte me dobro da znate. Svoje telefone što više ostavljajte. Babo mi reče da se neka djeca od telefona liječe. U školi stičemo razna znanja. Škola nam daje odgovore na mnoga pitanja. Da nije bilo škole, djeca se ne bi znali zalaziti sa telefonima koja vole. Sada vidim da ste u pravu. Neću više mučiti glavu. Uveče ću telefon da gasim, odnesem te da se spasim. Ja. Eto problema, više biti neće. Da se probudi i u školu kreće. Izdaleka vaš razgovor slušam i da vas razumem želim da pokušam. Vidim u rukama svi telefone imate. Telefon imaju to bi mjesto. I u školi ne treba da se koristi često. Posebno kada traje čas, jer ometa učiteljicu i nas. Sad će da zvoni, šta će vam udući telefoni?
Nemojte da zaboravite da ih ugasite ili još bolje kod kuće ih ostavite i nastavu pratite. Treba da zna svako, kada se pazi i sluša, u školi je sve lako. Istina je, telefonima mesta u školi nije.